prvo impeta, a ja sam tu. Danas idu lude yes, trke yes. sa formulom. Vi napravite niz komentara oh. dole u komentarima. E, Buraz. O, oh, jesti dobra formula. Kakaj, kod tebe? Pa i kod tebe oh, je dobra formula. Međa da je jedan. Ljudi, niz komentara znači 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10 do 10. Svi morate da vas niko ne prekine. Hvala. Hvala, Impe. Molim. Iz kojeg razloga meni formula ova sama nešto počela da skreće? Ej, ne znam šta ja znam. Ne, nije sprdnja, uglavnom ljud, lajkujte svi ovaj video ako želite još ovih trka. Hvala, hvala, hvala. Bura, jel pokupio checkpointi? Bura, jesam. Lažiš da pokupio checkpointi. Ljudi, ljudi, a šta ne? A često su weaponsi kad već ima, kad već... Ne, bježi, još mi sam i to treba, če sad? Impe, jel treba tamo? Trekaj majmunadine jedan, pa treba za leto ovdje. Pa ljudi moji, a ja kad nisam na ono oču odmah lijevo, Bura. Pa znam ti, Bura ti bio, pa vidiš to je najjača stvar, ti ispokpio checkpoint i da si prešao to je bomba stvar za tebe. A jest, ali šta nije bio checkpoint ovdje? Ja, pa dobro, to šteta, ja. Šta da ti ko rekao? Pa da mi je ko rekao da ćemo igrati ovdje se Spidermana, razumiješ u ovoj trci. Sa formulom, pa nemo vjerovu. Šta je ovo, bola? Šta je ovo, bro? Šta je ovo? Šta je ovo, Rocky? Ovo je formula, druže, je tačno kao Spider-Man. Ovo je nešto baš ravno. Uj, kad ne pade. Sam ja, majmunjan. Šta je ovo? Šutni, šta ne govori. Jesi isto uradi. Jesi isto uradi. Buraz, ali čekaj, ba Impe, nisam ja mogao izleti tam kako treba. Pa, treba po zgradi, bola. Po zgradi treba, jel? Izletio se ja direkt na zgradu, brate. Ajme. Evo vidiš, eto. Išao sam iskreno i malo previsoko. I ja sam išao visoko. Evo ga, bomba. Uf, hoću moći proći, op, dobar! Joj trke, joj ludla, joj svega! Dobro. Dobar, pokpio, sreća, vidio tebe da pade. Ja sam ja budala, bra. E, vidio tebe da pade i to je to. Šta je sad? A da ste vidio šta sam ja uradio, pa ono je haotično. Šta je bilo, bro? Pa ja budala nešto kočim na volređu. Kočiš? Pa ja. Evo ja sam zaglavio brate, aj čekam. Aj ti polak. Samo moraš ti mene čekat, sad ću ja tebe sići. Znam, ne skiraj, to ja nako kažem. Što je ovo bolan? Ko je? Rocky, mislim da ćemo najbavuć u ovoj trci. Bogat. Brate, ne bi da palim vatrom. Vidi ovo, ja izašao iz formu. Alo bolan, gdje ćeš? Vraćaj se vići, vraćaj se vići, međede. Vidi buda, a ljudi ljudski, pa ova formula brza ko... Što je ovo, Rocky? Ne znam ti ja. Uj, dobro. Uj, ovdje Impe, pas da ne izletiš, Buraz. Što? Et, vidit ćeš ovo... Ouu, dobro je, dobro je, dobro je. Pa, ja sam malo brže i malo prije zaletio. Ajmo, ljudi, dobro mi idi, dobro mi idi, ma znam da su tu. Eto te. Ajde! Čekaj! Pa, ja... Joj, stan sad Impe. Šta? Evo, padam ovog. Ajde! Dobar, uspio. Joj, gdje sad? Op, dobro. Šta je ovo? Ma kad ti mene stiže govedo jedno? Ma kad znam, šuti. Šta je ovo, ba im? Pa ne vrat se! Što? Pomoć, molim se, molim te se vrati. Pa kako su, jel ti mogu pomoć? Molim. Evo. To. Dobro je. Ja rekao, ja sam zaglavio. E, nogom bi te u glavu udario, bi veze zaj. Čekaj, oj! Ne, nemoj, molim te ovo. Nemoj pas, dobar. Ajde ovo. Oj, šu, dobro, ajde. Govedo jedno, pa ja čekam ovo da se podigne, jest normalan. Pa podigno se, majmunje. Ma da spusti. Impe, što je ovo? Ma ne znam, nija, brate, šta priča. Impe ba. Ajde, ajde, gaz, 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 Impe. Uzao sam checkpoint, Rocky. Jesi ti uzao? Ja uzim. Samo udari u to. Bravo, bravo, vidi me neđe. Udar ćeš u ograd. Nemoj mi ovo, igrice rad. Nemoj mi ovo rad. Pa ti jesi bio blizu. Ja sam sam produžio pravo. Oj, prebrzo Impe, prebrzo, šta je ovo s ovom formulom? Pa ko da je formula? Evo ja sam, ja, tačno, ko da je formula, tačno. Pa ko da je formula, ja? A što nema weaponsa, braćo moja? Op, dobar. Ne znam, brate, pa i bolje. Bil mater, idem me to gađu. Može, dragi. Bil me gađa u bombama. Ja ne mogu da vjerim, ovo je brzo. Impe, ovo je gori ono nek s limuzinama, ono, znaš ono, brate. Nije, brate. Jest. Jes. Pa ne mogu da vidim, ili je slabo, ili je sporo, ili je prebrzo. Ja kažem, čućaš ti, brate. Ja sam uspio jednu. Ne, onoj, brate, onoj, prelagano. Evo ga. Pa ja kažem, ovo je gori nego ono. Nije ba. Evo ga, druga. Nije. Evo ga, treća. Pa nema, kad neko zna, zna. Kad neko zna, znanje.
Nemoj, molim te. Pa ne prebrzo ja, brate, prebrzo. Šta je? Jes spao, Bog pao? Jes spao? Jel? Vidjet ćeš. Nemoj da vidim, brate, dem reci odmah, što s papa kao ti? Pa iza tebe sam, ništa se ne skira. Pa znam ja da si iza mene, Impe. vidi njeg što se utreniralo, govno. Pa ja sam nego, pa prelagano, šut. Pa šta ću vidit, te govori ako... Au. Dobro. Ja ne mogu da verim. Impe ba, Jan dođem do druge platforme i preletim. Ili ne doleti, gdje se opet fail? Impe! O? Gdje se ono failo gore? Evo ja sam fail. Ne, ne, ej, nešto mi se učinilo. Sprdaš da ti mene ono nakne treba nešto. Ja. Jel ono treba predsko... Vidim majmuna, eto. Hvala. Hvala te, ajmo molim. Aj ljudi, dobro, moji pa ovo je stvarno prelagano, brate. Gdje sam ja ovoliko za auto? Dobro. A, ulažiš ti mene. Treba se okrenuti, jel? Aj, probaj. Uspio. Buraz moj, svaka čast. Impe! Ima još! Lažiš. Nemoj se smijat, debil. Nemoj se smijat, gotovo. Dva put moraš. Ja sam bio proletio kroz to šone, ali na rikverc i onda sam nekako spao. Jel boga dva put moraš? Oj, uspio sam. Joj, uspio sam! Impe! Tri put moraš, buras! Daj, ba, nemoj me zezat! O, igrice, fuzbale, špile, pa šta je ovo? Šta, ajde, ajde, jesi ti uspio? Jesi uspio ti treći put. Evo sad idem, ako padne u ranci, dobro mi neće. Al nemaš tu, brate. Nema checkpointa, ba, Impe. Checkpoint je sad tek posto treći. Aj, padam sad. A šta ti radiš? Gledam te. Da vura se u kinju. Ma lagano, puraz! Lagano, ajmo Impe, ajmo! Ajde, ajde, čekam te ja, brate. Aj polako, ljudi! Ovo me ukenjalo za sve pare, priznajem, mislim nije me ukenjalo, ovo je znanje. Vidi Impe, nije me moglo ukenjat ovaj, mislim moglo me jednom, aj dva, pa tri. Jednostavno ide to. Da. A tu mene, ej, tu sam ja griješio, tu ćeš ti sad. Evo sad i ja griješim. Ej, znaš što sam provalio, brate, možda ne možeš bacat bombice. Ovaj, dok si u formuli, kontaž. Nije možda, nek sigurno. Jer evi ja se izašu iz formule i mogu da koristim snajper, kontaž. Tako da to je bomba stvar, ajde Impe, gledam te. Gledam te ja, gledate još ovdje dosta ljudi, bravo brate. Ej, meni je to bilo teže nego ovo ovamo. Da, ti iskreno govori. Znam, šut, ja ne znam. A kako ono ideš ravno i samo ga, jel, na... Samo ga, ja, zavisi na koju stranu ideš, razumiješ? Aha. Al nije tiješko, al baš dobar dio trke ljudi, ocijente ovo do sad niste gledali, znači prolazimo ono, oj burazor prit, čekaj, samo za sreću jednu. Ljudi. Sam sad ga ubijem ljudi, to je pobjeda bila, požurim. Dobro je, prošao si. Jel, ti mene zbuni. Pa eto ja te zbunio, već stupao pet puta. Požurio da me ne pukne. Impe. Molim. Oj, Impe. Sam ti pić, brate. Ne, me, brate, samo da ti kažem, ev, čekam te. Al ovo što vidim ispred sebe, ovo mi ne djeluje baš dobro. Ja? Ma samo da ti kažem, ne bi da te prepada. Al daj, buraz moj, ovo nije realno. Ajde, buraz, možeš ti to, ej. Šta ja radim, ja sam normalan. Ev, ev, za sreću. Gledaj ovo. Ajde, ajde, dobro. Evo ga, ide. Ide sad, ajde sad, ajde sad, ide. Šalio sam se. Moram ti isprat, brate, ovdje, znači ljudi, ovo me baš interesuje kako će prijeti. Znači. Ajde, Roki. Sam sam se šalio, evo ga ide sad. Ajde. Bravo. Bravo, dobar ga. Ajde. Dobar. Dobar. E sad, slušaj. Ja sam što je najjače tu, ono, lagano prošao. Ajde sad. Ajde. Ne smiješ ići ni prebrzo. Bravo, kraljo. To je to. Dobro, dobro. Sam, a nisam ga malo prispravio, znaš. E, nemoj ni tu, isto idi istom brzinom od prilike, znaš. Jaja. Joj, trip treba, bro. Bro. Ooooo, dirao sam točkom. Jesam. Dobro je. Ajde sad, čekaj da se pomjerim. Ajde. Ajde. Evo idem. Pazi, sam bomba ima ovamo. Ne vez. Dobar. Bravo, kralj. Bravo, ajmo dalje. Sam ga treba ispravit. Dobar. Aj, pa šta, ovo nisam pokušavu. Ja budali, ovo nisam ni vidio ovo. Ovo iz prve sam osvijel. Lažeš ti me. Ovo ima još. Sprdaš ti mene da si ovo iz prve uspio. Bože dragi, bože. To je to. A, ima još! Šta ba još?
O, Impe, ovo ne ispred nikad. Eto problema, čekaj budalu, čekaj budalu. Pa što ja ovo nisam pokušao? Ja moram njega da čekam. Ne moraš da... Juuu, uspjet ću, nije ovo teško. Ovo je lagano, brat. Ovo je lagano, brat. Jao, braćo moja. Ajmo. Ma ne, a ti si, profesionalac. Ajde, ne prdi. A zašto služi ova pored ova sporaka? Ne znam. Preleti ja. Pa šta je ovo kad... Šta se dešava im? Aj, možeš ti to, možeš ti to. Bravo. Ovo je to, za malo. Prate, ispravi ga. Ispravim, buraz, ispravim. A ja, druž, da ga ispravim. Al kad ispravim, idi prebrzo. Koči, bala, koči, jebem ti formul. Ja budali, majko, maja mila, čekaj, budali. Pa, ne, ne, i trebam izgubiti. Ma i trebam se ovo desiti. Vidi ovo sad, vidi ovo sad. Šta 3-4 sad, bo ja skočio? Ja ne mogu da vjerujem, braću moja, da on ne zna najlakše, a ono prelazi. Pa to je ona impe, ja uvijek na najlakšem fejla. Pa neću da ide pravo, evo sad, evo vidi kako me spona idem. Čekaj da se poravnam fino, evo ovako. A druže moj. Šut ba, ne prdi impe, ne mojim stajati i ti nam kupa. A braćo moja, s kim ja trke GTA. Vidi ovo, čekao ga ovamo, DNF bi dosta ti dobio. Vidi ovo, vidi ovo! Vidim kako bi dobio. Sad ću prit, brate, u što hoću da sklapim. A buraz moj, a šta je ovo? Da, dobro je, ba nemoj nervira, alo! Što nadam, da ti zasreću jednu. Nemoj, molim te. Vidi ovo, dođe do tamo, ništa, idemo ljudi. Ajde, vidi kretina. Majko, moja mila, ispravljam se 15 dana i ček ovu rad. Nemoj to raditi, impe, ba nisam i ja tebi to uradio. Ček, ovako ćemo. Evo, znači ti ovo što s tim meni radi, aj. Čekaj, čekaj, ti smaler, pogodit ćeš me. Ajmo sad. Aj. Brate, ne mogu dolet, ne mogu dolet, ne mogu dolet, idem ravno, ali ne mogu da doleti. Ubrzaj malo. Šuti, buras, moram skoncentrisat, nema drugi. Aj, aj, aj malo. Nema drugi ljudi. Idemo full focus, znači prvo se ovako poravnamo. Ne pucaj sad bez zezanja, ti kaži. Baba, pa zasreću jednu. Nemoj, nije to zasreću. Eto je. Bravo, to je to. Šta je to, to, vidi kako sam uspio valjao ovo ponoviti. Ajmo sljedeća, evo ovdje moraš, tu moraš. Znam ja gdje moram. Udajaš ti brzini. Ma znam, čekaj, zalet. Ajmo. Jel treba velik zalet ili onako, brate? Da treba, ja šta mi. Aj, kontam da je ovo dosta. Joj, sad ću i preleti. Neći, neći. To, majestre. Neći. Šta je uradio, li? Ne, kada je... Uj, bože dragi, bože, kad ne ispade. Znaš da si pao sad. Sad ću ja past ovako. Aj, bože, ljudi, ljudski. Dobro, ovo ti je lagano ovdje sad. Šut, šta je tu još jednom, jel? Pa ja, majko, moja mila. Stani, ja idem ovako u buraz, ne imam en drugi. Aj, aj. Aj, vidi, ja mislim, on će sad skočiti. Aj, okej, okej. Saš ti vi kako se fejla. Jesi spreman, brat? Aj, aj. Tu, koji god zale da uzmem, ne mogu preskočiti, valjda. Aj, aj. Evo me. Sam polako, 3-4, to je tu. Dobar. Op, dobar, ajmo dalje, jesi što vam? To idemo, nisam. Sač. Op, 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 ketchup. Da bog da se u Kenju, jesi to prešao ti, jel? Pa šta ni iznak oči, prešao, jel? Ti papka materi. Pa ovo nema niđe, ljudi. Pa ovo nema niđe, 100% vam. Šta je ba ovo, ljudi? Dobro, ovo nije teško. Iskreno, djelovalo mi je teže, vrat. Ništa, ajde ko i ja ponovi što sam i ja napravio. Šta je ovo, gdje treba ba im? Brdaš ti mene, dol treba ulet! Ja. Pa jes ti failo? Ja. Da bog da se u Kenju, pa to ne bi govedo reklo. Pa da vidim, ne rekao, hoćeš i ti. Auuu, brat. Pa još šta ću? Dobro, a ne djelujem ti ječko. Daj ba, molim te. Aaa, čekaj, šta? Vidi budalije šta uradi, ja uleti u tubu i izda ti na istu. Jaj, buraz, pa ovo nema niđe. Pa ovo se treba okrenuti. Šta okrenuti? U tubi se treba okrenuti. Jel? Ja. Što, ne možeš izdati gore, jel? A-a, kontra je.
Onda uđu u tubu, pa ćemo vidjeti šta će biti. Ma gdje ćeš dole, bolam, bolam, a budale. Šut. A, pa dobro, ima i boostovi, brat. Pes, probao ti se okrijen. Ma šut, sad sam se zezno. Ajmo, ajmo, gaz, gaz! Gaz, gaz! Vidi ovo šta uradi, vidi šta uradi, budala. Šta su radio? Njao. Jesi uspio? Ja sam kako nisam. Čekaj, bajim. Au, brate, pa ne možeš ti ovdje sad izaći stubi. Šta si uradio? Pa sam se okrenuo na boostu, brate, boost me okrenuo. Pa i mene, ali mene je bacio gore, brate. Kontaš? A, lijepo se samo okreni, brate, prelagano je. Čekaj, pa idi. Op, idimo dole. To je to. Ovo smo se već ovdje utrenirali, tako da nešto. To je to, idemo! Kad neko zna, zna! Šta je bilo? Pa gdje sad? Gdje sad? Aaaa, sad se mora vra... Gdje treba izlet, burac? A što se vra... Aha, znam. Pa gore, na vrhu skoro. Lagano ti je to, skroz. Čekaj, strah me da se ne zaznim, neđe. Aha. Dobro. Eto me. Impe, nemoj molim te, ko bog, gdje treba, gor, dol? Dole. Eto me, idem, ne idi sad na... Ej! Dobar, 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 joj, ko će me zeznu tako ti neći? Brate, nisam te zeznu. A i tu ste treba okrenuti, jel? Pa samo gore, lagano ti ovo. Dobro. Jesi ti utpio okrenuti? Joj, ne seri da moraš gore. Ne, kakav sam ja. Jo, uspio. Iz prve, ho, idemo! Ajde da te sad vidim tu. Što? Ajde da te vidim. Šta ja reći? Da te vidim. Pa šta treba? Pa ne znam. I, pa. Jes konto? Jel gore? Ja nisam boost bio pokpio. Čekaj, ba pokpio ja boost, ali nisam ja doletio. Evo ga, to je to, ma to je to, ma idealno, idealno, idealno. Osjećam se, te pitam, ja, šta je bolan, gore boost na tu platformu i to je to. Ima platforma neka, jel? Ja, ja, ja. A, nisam sad se uspio krenuti. Idemo ponovo. Čekaj, ba Impe, nemoj sprdat sa mnom, jel moguće ovo, brat? Moguće, ja šta neka. Ajmo, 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 kako sam malo prije iz prvi uspio? Jaaaaa, sekunda, vidi u bazen uskoči. A, Tani, gdje ti skačeš? Jel treba gorda platforma? Uvijek, šiti sad, jabolan! Gdje si ti očuo? Ma ništa joj ne pita, jer ovdje... A ti si majmun. Tani, ba Impe, ja sve vrijeme kontam treba, jabudale. Ma ti si majmun, jabudale, ljudi moji. Ajde ba, marš, međete, ja ovdje sam ja znao. Čuj otkud ti zna. Pa nisam znao da treba, ja mislim ja gledam dole u ramp. Ovo je teško. Vidi formule. Puh, jebem ti formulu, puh! E, formula je top, brate mili. Dobra formula. Dobra, dobra, stvarno dobro. Još pola trke ima. Ah! Ja, ja. Koji je checkpoint, brat? 12. 12. Aha. Vidi šta uradi! Joj, bura, znaš da sam provalio? Što je to? Šta si provalio? Mene dekoncentriše ovo. Koje je bolan te dekoncentriše? Ma, ova formula. Stani ba, gdje sad? Gdje sad treba? O, Rocky, znači ja sad trebam ljudi uzeti boost i ovako... ka gore... Nemo, ne, jeba. A, eno ga, ja... Kako ti se popeo na platformu, brate, može li pitanje? Pa boostom, gore te boosta, brate. Ovo, idem, idem, udarim se. Moraš se zanijeti, ono, znaš, bam, ono, da se zaneseš gore. Ono, nakoso ga. Ma nakoso, da te ispali gore, razumiješ? Ja, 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 ja. To je to. Joj, bože, neću prist nikad ovo, moram sfokusirat. Sud, ne, ti odmičeš, to mene dekoncentriš. Ne, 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 brate, ja sam odmah 13. checkpoint. Ne, govora, pa ja sam 11. Pa, eto, tu smo. Gledam na tebe sve vrijeme. Aj, možeš ti tu. Šut, evo sad ću prije. Mo nema Impe, ja udarim. Brate, prođem ispod platforme. Jel treba možda na ovaj... na ovu rampu ići, jel? Kako bolan, rampu ideš, znači to... tako, bam, i onda samo na boost, gore lijevo i gore na vrh, tamo gore oni. Zezanci. Ništa komplikovano.
Na nikakve rampe. Kako mame, joo, Rocky, Rocky. Ako ciljam, da li radim nešto pogrešno, ne bre. Mislim, radim dok ne prelazim, ali... Jel se nadam da je tu, čekaj koji? A vidi... Čekaj, evo da te pokušam vidjet šta radiš, ako te budem vidio odavde. Ne, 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 kad mi se ovako okreni... Joj, kad se okreni više nek što treba, brate. Svaka tepča. Znači, bukvalno samo trebaš... Vozi, vozi, vozi od ozdo ka gore, bam. Ma znam, znam, skontuo sam, ali brate, ne dobacim do gore, skroz. Ja sam eto dobacio. Evo što malo to ukinjalo. Evo. Nije, opet udari, udari ovdje. Joj, vidio sam checkpoint, ali ne, šanse. Ne mogu se popet na platform. To je meni. Nije mi jasno, eto ja sam iz prve. Ajde. Kenjalo ti, dobro je, šut. Nije ono mene u Kenjalo. Ma kako nije? Nije, nije. A nije ovo što je najgore, lagano je, brate. Ali ja ne bio ja, kad ja ne zapeo, neđeđi je lagano. Vidi ovo, bola, ne mogu se popet, čovječe. Stani, dem reci, jesi na špic gađu ovog kraja Wallride-a. Ma ne na špic, samo na boost tu, nekad, na sredini boosta, ja mislim da sam iskočio gore. Dobro. Ajmo sad, evo imam veću brzinu. Moš ti to, moš ti to. Nadamo se. Bravo, to je to. Kako to, to, udaram u platformu, bolam, bolam. Sa strane platforme udarim, brat. A nemaš dovoljne, jel, visine? A nemam dovoljnu visinu, ja. Znači moram još više. Ja. Aj, pokušaj nekako. Sad ćemo vidjeti. Ajmo. Dobar. Uf, sad ću... Dobar. Dobar, vidiš, trebao sam baš ga nakosio. Pa dobar, ti ga vjerojatno nisi nakosio dovoljno. Juuu, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, idemo, idemo dalje, idemo dalje, šta je ovo, Rocky? Šta je sad, aaa, tu moraš polako. Palet na inf. Polako moraš tu, jer ja sam tri put tu failo. Čekaj, možda će dočekat neće, jel sam? Ima li gdje dol... Da se uspiješ te? Uff... Pa ima da se dočekaš dol, ali nisam uspio, ja nego sam morao normalno. Mora se polako ići, nešta. Možda prvo lice čak je najlakše. Nije, mislim sve ja sam onako sam morao... Je, ja sam se ono iz prvi okrenuo na wallride u prvom licu, brat. Jaaaj... Bravo, međede, međetski, vidiš šta uradi. Ajde da probamo ljudi još jednu. Mada nema šanse, treba pogotovo ono čudo. Ajmo, udar tam. Lako, hoće opasno na platformu. Gletim, padi na jaja. Uf, neću, moram baš polako ljudi, ništa, idemo skroz sport. Dokle je došlo, koji je checkpoint, brat? 16. Čeka na tebe. 16. Ne, govoraš što ti mene čekaš. Čuj. Čuj tebi, a 12. Ovamo ti je sve lagno. Ajmo ovo sad polako. Nemoj mali imperme samo udar. Oj mini gana brate, ja nisam dugo pucao s ovim, kako je dobra stvar. Op. Dobar, ima slow. Odlično, šta je ovo novo volko me usporilo. Odlično, ajmo dalje ljudi. Sad dol naprijed. Evo vidiš ovo, ja. Op, eto me. Joj, idemo. Idemo da vidimo šta je dalje, jel ovo mulre. Tu moraš sad gore naskok. Dobro. Hajde, tu. Evo me. Bravo. Neć. Ne budale, brate, na kosi se malo desno. Šuti, jesam, dobar, živ sam. Nisi. Aha, jesi. No, živ sam, šta si. Aj bro, aj sad ovamo. Uf, ali se formulica okreći. Joj. Hajde, hoćeš li ovamo, bolan? Čekaj, bo međede. Ma ne treba boost, imaš ovaj boost. Kakav boost? Na skoku. Pa ja okreni, vi kako me okreni ovam. Vozi. Ne mogu ravno voziti. Bravo. Neću doći. Ej budale ljudi. Ajde marš budale jedna budalasta. A braćo moja. Gdje si ti zapeo? Nisam nigdje, evo gledam te. Pa idi vozimo. Ani želim da te roknem. Marš goveda jedno. Pa ja ti govorim na kose, bura, samo nastaviš. Evo, upio sam ba, dobro je. Ajmo sad.
Dobar. Bra. Ovo je praleć. Dobar. Ovo je otpade po formulu. Bravo, majestore. Pusti. Ooo. Halo! Dobar, popio checkpoint. Ej, pa buraz, ti, pa, halo. Pa, lažeš. Pa buraz, ti nisi normala. Pa buraz, ti nisi normala. Jesi vidio ono što je? Šta jesi vidio onoga? Kako te odbaci samo? Pa idi, marš bajmune, jedan majmunski. Ej, sekunde je falo da ne popim checkpoint. Ma, sekunde je falo. Nije daleko. Šta nije daleko? Pa checkpoint. Bježi, pa majmune, jedan nije daleko. Dobro, a gdje si ti sad pao? Ma ništa me nemoj pitati, evo me vozim, brate. I to vodim u prvom litru, gospodin, po volraju. Levo, direktno na checkpoint, kad neko zna ocijeniti, a neko ovaj šone. Impe, zakuć me formula, iskoč me lik iz kola. Majko, majme. A, to si skuitno f slučajno. Pa jel moguće ovo, brate mu? A, vidiš da jeste. Joj, čekaj, moramo... Pa šta, zakoči jel kad voziš? Ne daj ti Bože F da zakačiš. Znači, ispade sam. Ja bio gotov na... Došao tu na posljednji to, na jump. Aha, aha. Dobro. Ajmo dalje. Ajmo dalje, ljudi, moji braću, moja. To je to. Op, op, op. Šta ja reći, šta ja reći? Dobro, dobro, šut. Imao šta ti još, kaj ne se lagam. Šutu ukenjam iz prve. Ma ima. U, ali iz prvog lica ova formula je topina. Op. To je to, ajmo dalje. Daj! Koči! Ajmo, ajmo dalje, evo ga novi checkpoint. Koči, koči, da ti vidim oči! A što mora, što mora biti ovaj taj trup, majke? Au, bravo Impe. Ovdje ćeš one da fejla 100%. Miliona posto. Ovdje će ovdje već da fejla. Ne, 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 ne. Uuu, ludila! Ovo je ludila, ljudi, šta je ovo? Šta reći? Još nigdje checkpointa nema. Nemoj to da mi radiš. Evo ja pao na taj trup. Ma znao sam da ću tu failati, tu ćeš zapeti vjerojatno jedan satak. Vidje ovo, vraćaj su formu, kretin. Ooo, ne mogu da vjerujem, zaval da padnem pred checkpointom. To je tu uspio sam. Laži da ću uspio, brat. Iz prve, burac moj. Joj, sranja. Gledat ću te, gledat ću te, ništa se ne sikiriki. Gdje ja, odo ovamo, vi budali. Ovako, ajmo, vozi. Bravo, tu ćeš nesla. Ne mogu, ti slobodno završi to s mene tiče. Bravo, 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 majstore, tu ćeš sad lijevo. Ma znam ja da ću ovdje lijevo. Bravo, majstore, easy, ajmo dalje. Tako. Ma kako easy, ne mogu ja, skrinim, spadnim. Vi budali, ljudi moj. Jebem ti taj trup, ti jebem taj trup. Nije taj trup nikakav, hajde. Ma kako nije, borac? Tu lijevo, bravo. Viš kako ti ide. Ide ti ko u Hamide. Bravo, majstor. Usro si i ti Hamida. E, tu sad koč. Ma koč, evo ovca impao malo prvi. Aha, vam dalje, vozi, vozi, vozi. Pa baš ima još neđe. Jesi ovdje ti rekao će apel? Ima još dole, lijevo. Ja, ja, jesam. Ovdje? Ja, ja, ja. Evo ovo sam i failo, da bog da se usru. Boga. Da bog da se usru. Ajmo, ovo je opet maš skok, ja, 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 ja. Ajmo, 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 ajmo. Oči, koči. Ma ništa kočinje. Et pa. Jaj, bože. Pa što nis kočio? Nemoj šuti, bura, šuti. Idi, bježi, voz, završaj trk. Pola sata ja već igram ovo smeć. Stvarno dobra trk. Stvarno dobra trka, ali ne znam što ne mogu, ne mogu mi taj trupove, brat. Nerviraju me taj trupove, da mi je što prije, prije će nikad. Zato ja uvijek i padim na njim. Ajde. A nije ovo neki taj trup što je najgora stvar od svega. Pa nikakav tu nije taj trup, ajde pasi. Tako, bravo. Nojmo, ja već skreći. Ed sad koči. Šut. Bravo. Šuti ba Impe, alo! Vidiš ti baksu za reku, ja ću past ovdje, ja pao. Dobar si, eto. Ajde, marš. Sad tu vozi pa zakoči kad sletiš. Šut. Koči! Joj, šta ja radim? Skrem, na kraju čovjek, na kraju čovjek, skrem. Dobar si, bravo. E, ne ješ me sad igraće zeznut, ne ješ šanse. Sad polako sam. Ajde. Tako. Ali vidiš, nije ovo baš realno, ajde sad, eto ga. To je to, eto sad, lijevo, desno, lijevo, desno, tu je. Znam, znam, šut. I kako me reče lijevo, desno, ono desno pa lijevo, jeste vidjeli ovo ljubo? Pa, meni s ove strane.
Dobro, tu sam ja za malo bio pao. Pa George, šta ti vičiš? Ovdje nije bilo checkpoint. A tu si, ja mislim da ti dalje očuvao. Ja, ma tu sam, tu sam. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ja sam mislio stvarno da dalje oču. Ma nisam čekao te čim sam prešao. E, eve ga. Koga? Ajmo sad, pa saš da vidiš. Pa jesi bio ovdje? Nisam. Ovdje je kraj trke međa da jedu. Pa ja bi rekao, ja sad ću uhvat ček ketchup. Neću. Dobra ne dam, trka, ne dobra dam, trka ketchup, ljudi. Ne dam ketchup. Ketchup ne dam. I al nema ova, ova te pita ti nisi normal. Ova formula nema onaj boost na E, brate. Nema, nema. A ja sve vrijeme pritišim. Op! Mislim, kak sam ušao u ti, ja? I ja sam iskočio. Uglavnom, ljudi, to je to što ti ovog videa zapisala. Nadam se da ste uživali. Posjetite Impeta, posjetite naše druge YouTube kanale. I to je to. Aj zdravo. Poj.